Ženski futbalski klub Jedinstvo iz Pirota u debitantskoj sezoni u prvoj ligi Srbije zauzeo šesto mesto, izborio opstanak i tako ostvario istorijski uspeh. U želji da što spremnije dočeka novo prvenstvo, naš klub je pripreme za novu sezonu počeo pre tri nedelje. Leto je, pakle su vrućine, jutarnji termin su nam treninzi od pola devet uglavnom. Treća nedelja kako treniramo, uglavnom pripreme teku za sada po rasporedu i po željenom našem nekom programu i planu. Evo, već sutra nas očekuje prijateljska utakmica protiv dečaka Radničkog, to su Pioniri, dečaci 2007. i 2008. godište koje vodi moj kolega Cvetković. Što se tiče toga, pre toga smo išli u Rekovac, odigrali jednu prijateljsku utakmicu protiv Zemuna, izgubili 6-0. Ja kažem, malo se konsolidujemo, još duga je pauza bila, sklapamo se, što bi rekli, okosnica tima je tu, nedostaje nam Nina Vasov koja je na probu u Bugarskoj, njoj su papiri još ovde, tako da ne znamo šta se dešava. I Janja Mladenov je van stroja, obnovila je opet povredu kolena, na oporavku je, pa ćemo da budemo i tu strpljivi. Jedino pojačanje za sada je mlada Ana Živković, 2006. godište iz Zaječara. Prvoj ekipi priključene su i najtalentovanije fudbalerke iz mlađih kategorija. Paralelno sa prvim timom pripremaju se i juniorke za razvojnu ligu Srbije. Što se tiče razvojne grupe, imamo oko 25-6 deteta, znači to je jaka konkurencija. Već nam počinje prvenstvo u subotu, mislim da idemo u Vučje, 21. se pada, posle toga imamo vanredno kolo, idemo u Soko Banju pa idemo u Kruševa, znači tri gostovanja nas očekuju. I tu se spremamo, ranije smo malo s njima krenuli pripreme, ranije počinje prvenstvo. Šta je tu je, na nama je da radimo i da pravimo uspeh i da stvaramo decu. Kada su u pitanju seniorke, takmičenje u prvoj ligi Srbije počinje 11. septembra. Cilj je da se i ovoj sezoni izbori opstanak u ligi. Veoma jaka liga, ja kažem, opet ispali su Radnički Kragujevac koja je dosta iskusna ekipa, Kolubara, tu je Mačva, Spartak B, Zemun je ispao, Leskovac je ostao, mi, Napredak, Kruševac, Rekovac je upao, Topola, bit će i opet grčevita borba za opstanak, očekuje nas teško prvenstvo, mi ćemo da damo sve od sebe. Ja kažem, kad smo se prošle godine izvukli i izmučili, mislim da ćemo ove da bude to i lakše, jer smo malo iskusniji mi kao treneri i one kao igračice. Raspored takmičenja u prvoj ligi Srbije za žene znaće se posle večerašnje konferencije klubova koja se održava u Leskovcu. U ovoj sezoni takmiči se 10 ekipa, šampion će se plasirati u Superligu Srbije, a dve poslednje plasirane ekipe se sele u niži rang.